Sweden, Nowa Jara, Potica. Ljudi, evo nas ispred nađene škole, našle smo se sve tri, inače Ana je došla sama prevozom. Da. I sad planiramo da li da idemo pešaka, da se šetamo do Luvra. Ne do galerije Lafayette ili da idemo metrom. Ali ćemo ipak peške, 20 minuta. Može. Upravo smo se zgrozile zato što smo videle čoveka koji je bukvalno bije kuće bez razloga, ali bukvalno ga bije, bio onako jako. I jedna žena je reagovala i on je zrazdrao moje kuće. Pa to je moja kuća, mogu da radim šta hoću. Strašno. Još u Francuskoj, u zemlji koja bukvalno ima više kućića nego dece. Oh my god! Da li ste vi ovo videli? Ovo je na galerija Lafayette, znači najveća galerija ovde u Parizu. I ovo bukvalno lebdi i ljudi ulaze unutra i hodaju po ovom po sredini galerije. Zato se penjamo unutra. I ovdje valjda skaču. Vidite, evo sad su ljudi ušli, vidite kako su legli. Anđela, hoćeš da idemo? Ana, idemo. Ana se malo plaši visine, ali ići ćemo. Inače u ovoj galeriji ide sve preskupo, apsolutno preskupo, ali ja želim da dođemo. Vidite vi kako su lepi ovi štandovi, kako je lepo sve miriše, kako se fuk. Nema običnih, ima tipa prodavnice, tako nikako sa strane, ova galerija baš samo marke. Da, vidite je lift. Anđela, gde smo? Gucci! Brn! Evo su nam kajševi. Imaš jedan. Moje veće od ovoga. Meni da je zanima što ovi ljudi radi da mogu da pričaju sve ovo. Vidi! Da te vidim. Top. Kako sam ovo? Kupi. Što si sretna? Idemo da skačemo. Čekamo u redu. Kupovali smo naše stvari. Evo nas ovde, treba samo da sačekamo da dobijemo ove navlake za patike. I ulazimo onda mi. Kako ovo top izgleda. Ukoliko želite da imate najbolje majice na svijetu, budete najmoderniji, definitivno treba da kupite hashtag porodica majice. Link vam je dole i samo 10 eura. A također treba da budete tu na našem Discord serveru! Jej! A igrica? Nisi rekla. Naravno i igrica! Najbolji igrica na svijetu. YouTuber store. Klikovi su vam dole u opisu. Ćao! Da. Kako smiješno. Čudano. Da. Bože kako čudno. Ja ne mogu. Da se plašiš, Ana? Da. Ana nam se plaši visine. Da, daj mi ruku. Ajde, Ana. Daj mi ruku. Šans. Daj mi ruku. Ja te držim. Ali su to. Može da hodim. Ajde, Ana. Ne skači. Znaš kako drhti. Ja ću gledam da plaćam. Jo ljudi, kako je ovo? Čudan osjećaj. Meni treba da mi spadne telefon. Čekaj. Za, tam, daj. Nađa, nemoj da me mrdaš tako, ja se plašim, šta ti je? Pa. Dobro, baš to prošlo sad pored nas. Ljudi, moj, Nađa, ajde. Nađa, ne skači, ne smije da se skače. Ona se legla. Nađa, legla. Ana! Ana je sela! Kako je kuhla? U, gledaj gore! Pusti se! Dođi da vidiš gore, mnogo je nevje! Vidite! Ana! Se plašiš! Ana! Nećeš da nam plačeš! Neće! Tako se umustila.
kuća. I ja. Wow, vidite ovo. Ko bi rekao, ležimo na sred, lebdimo na sred galerije. Ja ne znam kako da ustanem. Mu? Ja ne znam kako da ustanem. Mnogo je pol kad hodate. Da vidite kako se vidi sve dole. I ovako sa strane lele staću ljudima na glavu. Za malo da stanem čoveku na glavu. Ana, ajde ustani, daj ja ti podignem. Šta li Anđela izvodi? Anđela, dotrči do mene. Kao da si... Jo! Noće, noće, noće. Ana, ne, se baš mislim. Ja sam mislila da god ovi mogu da skače. Kobra može da skače. A nije loše. Ana. Gledaj, providi se. Kažem ti, možda propadnemo. Ana, možemo da propadnemo, šta kažeš o tome? Da će nas ubije što smo i naterale da uđe ovo. Sad će trčit ćem korak od napolja. Pazi, noća! Noća, noća, pala si. Ne vidi je! Da, što sam rekao, trčit će korak. Koliko je ovdje strašno je. Ovaj deo je najstrašniji. Ana, kako je bilo? Hvala Bogu, ja sam preživela. Skaču loptice. Ne, ne. Joj, ne se devi. Pazite da ne slomite loptice. Ajde, Anđela, upadaj, sedaj kod nas. Bazi, nećemo. Slomila sam loptice. Kad sam ih sprskala. Loptice nisi biti. Ajde, sedaj. Super, wonderful. Great. Thank you. Thank you. Ajde, mogu da stane? Mogu da stane? Pobegla mi je loptica. Evo, se osjećate kao Totally Spice kad onako... Ljudi, ne možemo da verujemo koliko je ovo top. Čekamo da se sličice pojave. I ja sam mu prišla da pitam koliko košta. Ja sam sad ću vam kažem na engleskom šta sam ja njemu rekla. Ja sam prišla i kao rekla how much is a picture. I on mi je rekao just a big smile. Što znači kao samo veliki osmeh. Toliko je bilo medeno da mogu da ovo pišem. I mi kod deca smo ušle u loptici. I sliko nas je postala još jednu, samo nas ovako. OMG, toliko ne mogu da dočekam. Vidite, ovdje se već skoro vidi. Ovdje je malčica. Žena, da sve što piše probaj, ti mora da probaš. Sad kad se izvrneš. Ili iskidaš još gore. Ljuljaj se. Malo odspali. Oh my god, da li ovo zaista postoji? Nemoj da me zezaš da su ovo igrice. Vidite, mali aparatik. Nema. Ima. Nemoj da me zezaš, vidite vi ovo. Ja igram stoni tenis, a samo za ovakve golden rekete. Zvoni, ljudi nešto zvoni. Halo. Halo. Evo, postoji još jedno mesto za slikanje. Ali nemamo fotografa. Evo, upravo smo došli kod Louvre-a. I odlučili smo da se malo ohladimo jer je stvarno vrućina. Piše nam da je 22 stepena, ima najmanje 30, ja mislim. I vidite kako se hlade. Vidite kako se hladimo. I sad pirka vetar, Anđela, nemoj da nam upadneš. Upašće nam Anđela u fontanu. Dođi mi da uđe. I meni, ali ima znak da ne smemo. Htjeli smo u jednom trutku da skinemo patike i da stavimo noge, ali ne sme. Kad bilo.
napravila. Da bi se udarila.